Dobar dan i dobrodošli na našem kanalu. Evo mene ponovo, kako vidite, sada sam ovde u kući, nisam u moj studio, nisam nigde vani. A razlog zbog toga što evo sada su već 5 sati popodne, naravno četvrtak. I posle 6 sati ne možemo izaći negde napolje do subote u 5 sati. Mislim, nije ni tako loše, moglo je biti i do ponedeljka. Ipak, do subote nije tako strašno, samo negde oko 23 sata ili tako nešto. Znate, kako sam već rekao, mi smo došli iz Amerike ovde pre nekoliko godina i kako sam rekao, jedan cilj koji smo imali do sada jeste da putujemo. Da putujemo po Evropi, bili smo u Parisu, bili smo u Poljsku, bili smo u Slovačku, Mađarsku, Grčku. Ima dosta mesta gde smo bili da sve ovde to kažem, ali izgleda da ćemo ove godine ići na godišnjem odmoru ovde u Srbiji. Zato bi od vas nešto tražio. Znate, ja sam bio van Srbije već 40 i nešto godina i iskreno da kažem, ne poznajem puno Srbiju. Da znate, sa jedne strane, ovo mi baš dobro dođe. Znači, ove godine ću putovati ovde po Srbiji, upoznaću Srbiju malo bolje, a vi koji više od mene poznajete, znate mesta gde bi mogao ići, da posetim, da vidim lepe stvari ovde u Srbiji, naravno gdje god otišao, napravit ću video da i vi gledate sa nama gdje smo bili. Znači, ostavite ovde na YouTube-u one komentare i kažite nam gde bi trebali ići, gde bi trebali posetiti. Isto i molim vas, ako vam se sviđa ovaj naš kanal, ako želite da vidite kako se snalazimo ovde po Srbiji posle 40 godina van je, naravno na YouTube ono stavite subscribe ili pratite, pritisnite to i naravno zvono da vas obavesti kada postavljamo novi video. Neću danas praviti dugačak video, pošto šta bi gledali ovu prostoriju ovde, znam da rađe bi hteli vidjeti nešto napolje. I to će biti. Obećajem da možda će ovaj biti poslednji video koji napravimo ovde u ovu prostoriju. Ostalo će biti negde vani, možda blizu, možda daleko, ne znam, ali bit će vani, to vam obećavam. Možda ću čak nešto raditi malo u baštu da ne bude tako lenj, da sedim celo vreme u sobu. Dobro. Ponovno, puno vam hvala, kako sam rekao, ako nas pratite, ako nas ne pratite i tako, isto puno vam hvala što ste pogledali ovaj naš video. I ako vam se sviđao, ponovim, pritisnite ono dole tamo subscribe ili pratite i bit ćemo sa vama svakog četvrtka posle 4 sata, evo sada su 5, malo sam zakasnio, ali dobro, tu negde posle 4 sata. Onda hajde do sledećeg puta, doviđenja!